Alo, banka. E, ovde, kafana. Na ćoši, da. Pa jutro sam uplatio neke pare da su legle. U pola desna. Legle. E, baš mi je milo. Baš mi je. Znači, legle su. E, drago mi je. Hvala. Ja. Alo. E, banka ponove ja. Jeste. Kod da bo me na ćoši. Rekao da vas pitam, legle ove pare jutros. Pa da znam, zvao sam malo prije, jeste. A legle su. Da. Pa dobro, znam da ste mi rekli, jeste, da. Baš mi je milo. Ajde, prijetno. Da. Alo, banka. A, prepoznali ste mi glas. Baš mi je milo. Rekao da pitam za ove pare jutros, da su stigle. Stigle, milina mi da čujem. Da. A, dosadan sam malo. A, da. A nemaš šta da radi tako, pa rekao. Bito je da su legle. Le, da. Dobro, dobro, prijatelj. Nervozan si, nervozan, majku. Alo, banka! E, ja sam ponov. Dakle, da pitam za ove pare, jutro se su legle. A nervozni ste nešto. Ne, budete nervozni, pa nema smisla. Ljuti se, ona. Ljuti se, da. Meni bito samo da su legle. Legle su, a? Da. Pa dobro, znam da mi peti put govorite da su legle. Ali ja volim tako da budem siguran, znate, kad uplatim, volim da čujem da su legle. Dobro, dobro. Dobro, ne ljutite se, ništa, ništa. Pa ti nisi normalan, ja bi te ubio kroz tu sadicu. Dobre. Aj dobio s jednom lebati, baš je ono rasikaj nas. Pa ti uzivaš to ovo zemlje. Alo, banka! Dobro, pa, mogu je neko drugi da bude? Pa zove pare, da li su uplaćeni, da. Da su legle? A nervozni ste? Jeli? Malo neprijatno. Uzmite cipelu, pa malo, štiku grizite malo. Pa počnite da lupate po glavi s njom. Jeste. To hoće da pomogne, hoće. Jeste, jeste. Ja tebi. A šta? Ja sam lud, nisam lud, prijatelj, nisam, vi ste nenormalni, vi ste, legle pare! Legle, ko pote, razbije se. Pa to me zanima, je legle. Što vas zajebavam? Ne zajebavam, brate, ja samo da promenim legle. A ja zajebavam. E, to vam je, prijatelju, kada uplatim ratu za kredit, vi tako mene jašete. E, sada vidite kako izgleda. Jel' prijatno, a? Pa nije prijatno. E, pa 25 po tuđo dupe nikad nije bolelo. Ja, majko vam lopovsku, bando! Ha, gada, sad svi razbio, baš. A, žira. Svaka ti ta, ne. I majko, je. Pa majke, ja da sam... E, to su mamuti. Jeste, mamuti. Ima mamuti. Mamuti kad se zavu za kredit. Ako si, ako si im rekao i nekad. Džubrić. Pa zavu stavno, bre. Sad sam popizio, ono sam sad i pobim. Banka, da šta. To kobre, to gore nego zelenaš, nego na dealer. To bre, on će dušu. Prvo te uvuče kredit. E, lako, lako, uđeš, izađeš, on ti ga utera, da zoveš, ne možeš ga izvadiš. Strasno. Ćao svima. Koliko li se svidao ovaj video koji ste sad gledali, možete da me subscribujete, uvijem dugmetu ovdje.